Predsednik Republike gost je Jutarnjeg dnevnika, a o izazovima i diplomatskoj borbi Srbije u danima pred nama razgovara sa Ivanom Tatomir-Čkonjević. Izvolite. Hvala ti, Aneta. Vama dobro jutro. Hvala što ste gost RTS-a. I kao što ste i upozoravali prošle godine, upravo se dešava u ovim trenucima istovremeno i to na više frontova. Koliko će biti teško odupreti se svim pritiscima, najvećim svetskim silama, kada sa druge strane imamo bukvalno pregaženo međunarodno pravo i dvostruke aršine koji se olako primenjuju? Dobro, ja mislim da je za ljude u Srbiji od presudnog značaja da mi uradimo svoj posao, ono što možemo, da se borimo. Nama izglede nisu veliki, protiv sebe imamo najdominantnije svetske sile sa zapada i nema tu mnogo šta da se krije. Oni su, kad je reč o rezoluciji za Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija, svi su sponzori te rezolucije, 17 zemalja, sa izuzetkom Novog Zelanda, Čilea, Čilea iz razumljivih razloga. Gotovo sve i Ruande, naravno, zbog Hutua i Tucija i onoga što je tamo učinjeno, to je bio zgodan primjer. A glavni ko-sponzori su upravo Ruanda i Nemačka, dakle, sve ostalo su zemlje, dakle, od Sjedinjenih Američkih Država, Italije, Francuske, najrazvijenijih zemalja zapada, dakle, tako da... I rekli su da će se boriti izuzetno za tu rezoluciju. Da, mi smo dobili zvaničan njihov stav da će da lobiraju i da će da se bore za tu rezoluciju i ja sam njima odgovorio u istom razgovoru da nisam ni očekivao drugačije kakvog junaka imate protiv sebe i morat ćete da se borite, pošto i mi mislimo da se borimo. Da, i vi ste rekli da ćete se svim snagama boriti. Ovo sam naravno metaforično i pod navodnicima rekao, ali pod junakom sam podrazumevao, sad je to stvarno da vam kažem, našu zemlju. A tu nema metafore, to je istina. I suprostavit ćemo im se snažnije nego što misle. A što se tiče Saveta Evrope, šta da vam kažem, to najsmješnije je kada imate u njihovim obrazloženjima, pa sve to je normalan proces, to piše negde. Pa tamo negde piše da je zajednica srpskih opština morala bude formirana pre 11 godina. Vi ste mi, svi vi evropski lideri, Šolc i Makron i Meloni, rekli da ne moramo ništa da uradimo dok se ne formira zajednica srpskih opština, pa ste to zaboravili. Tako da, kako vam kažem, ja verujem da tu postoji šansa da, zahvaljujući francuskom zalaganju, da se razmisli i o odlaganju i o nekim drugim stvarima, ali vidjet ćemo. U svakom slučaju to neće biti jednostavno. Mi smo poslali mnogo papira, mnogo zvaničnih pisama, mnogo uputstava našim DKP-ima, mnogo objašnjenja na različite adrese. Nastavit ćemo to da radimo. Vidim da me pozivaju sa svih mogućih strana. Ne bi li me u nešto ubedili, ne bi li me promenili. Pa žele da se naš odnos pomalo promeni, pa spremni da razgovaraju o tobožnjim kompromisnim rešenjima. Nema kompromisa po tim pitanjima. Nema. Pa nema. Kako ćete sad kompromis kao... Ne piše u rezoluciji da to ima veze sa Srbijom i sa srpskim narodom. Pa stvarno. Pa nemojte, ljudi, da se igrate. Pa neće da piše u rezoluciji o Jasenovcu da to ima veze sa hrvatskim narodom. Nećemo ni da napišemo da je to na teritoriji Hrvatske. Pa nećemo da napišemo da je Kragujevac... da su u Kragujevcu bile nemačke trupe koje su streljale đake. Nećemo ni u Kraljevu to da napišemo šta se dešavalo. Pa ni u Jajincima. Pa ni u Mačvi. U Dragincima. Ma nećemo nigde. Ništa da napišemo. Samo će neko da se pita ko je to počinio. I sve te trikove dečije kojima mislite da možete da nas ubedite, nije problem. Na silu to uradite kao što ste uvek radili na silu. Ali ćete ovog puta se suočiti ne samo sa činjenicom da neće biti jednoglasno, a svaki put je do sada bilo jednoglasno, jer mi čujemo, nama i ruski prijatelji kažu, pa mi ćemo posle ovoga, otvorili su Pandorinu kutiju. Pa svake godine će da imaju samo predloge rezolucije o genocidu počinjenih nad našim narodom, to jest njihovim narodom, nad sovjetskim narodom i tako dalje. Pa kako ćete da objasnite da nije genocid, ubijete preko 20 miliona sovjetskih
građana, oni kažu čak i do 27, nije ni važno, dakle, da li je 22, 25, 27 ili 28 miliona ljudi, kad kažem nije važno, naravno da je važno, ali toliko su veliki brojevi da... Kako ćete kažete da to nije genocid? A reći ćete za ono o čemu vi govorite za 8000 ljudi? Kako ćete to da objasnite nekome? A kako ćete da objasnite da nije genocid nad Jermenima sa 1,5 miliona ubijenih Jermena koje su Turci pobili? I Turci su, naravno, sponzori rezolucije protiv nas. Ali nije to protiv nas, to je civilizacijska vrednost. Pa pošto je civilizacijska vrednost, bit će mnogo civilizacijskih vrednosti u budućnosti. A onda ćemo, samo me puste, završim. A onda ćemo, pošto sam shvatio da NATO zemlje ne mogu da nas pobede ni u čemu, u Ujedinjenim nacijama, osim kad se skupe zajedno sa islamskim zemljama, a onda sam rešio da, pošto su nam ovako lepo partnerski napravili celu ovu priču zarad civilizacijskih vrednosti, a zarad civilizacijskih vrednosti mi ćemo sada budemo birani dokle god hoćemo, kako god hoćemo, kao nestalna članica Saveta bezbednosti, koliko god puta možemo, mora da budu prekidi i tako dalje, pa mora da se vrti određeni krug. E sad, lepo, pošto ste se kandidovali sa dve NATO zemlje iz Istočne Evrope, sad ćemo da ih počistimo da dobijemo tri puta više glasova nego bilo koje, nego te dve NATO zemlje zajedno, jer smo u mogućnosti da dobijemo tri puta više glasova od njih. Jel? Pa nego šta? Pa da su nam NATO zemlje protivnici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, mi nikakvih problema ne bismo imali. Nego su iskoristili ovu priču sa islamskim zemljama, ja, i to je ono što za nas predstavlja problem. Jer dobar deo naših partnera iz islamskih zemalja, koji nikada ne bi glasao protiv nas, će glasati protiv nas. I to je jedini način. Inače, NATO zemlje da vas pobede u Generalnoj skupštini, to je mnogo teško. A šta time mi poručujemo? Šta time mi poručujemo? Pa poručujemo da jedna mala slobodarska zemlja štiti svoj integritet. Jer ne zaboravite, ta mala slobodarska zemlja je otvoreno govorila o tim zločinima koji su se dogodili i u Srebrenici. Ne zaboravite da mi nikada to nismo krili. Za razliku od svih drugih. A ko u okruženju govori o zločinima nad Srbima? I u prvom, i u drugom svetskom ratu, i u ratovima 90-ih. Kad je neko od njih došao da položi cvet bilo gde, recimo na mesto stradanja dvojice srpskih vojnika kojima su iz brigade El Mujahid, pošto nisu znali da kažu Mujahedi, nego El Mujahid, ne znam iz kog razloga, valjda im predugo ovo bilo, odsekli glave kod Smoluće i Vozuće na Ozrenu. Jesu li nekad došli u Bratunac da polože cveće? Jesu li? Pa nisu, naravno. Ne dolaze ni stranci, jer Srbi i nisu baš neki ljudi. Kad su Srbi žrtve, nije to baš nešto o čemu bi je poželjno da se govori. A da vas pitam, jesu li nekad otišli u Prebilovce? Jesu li smjeli da govore o ustaškim zločinima? A vi sećate, otišao italijanski ambasador u Jasenovac pre dve godine, on hrvatskim žrtvama priča. On čovjek ne zna. Oni ne znaju. Da. Kako će da znaju? Kao i danas. Srbima izgleda dozvoljen, posebno srpskim funkcionerima, ulazak u Jasenovac samo kad taj logo radi. Da, videli smo šta se dogodilo juče. A videli smo šta se dogodilo, da. Posebno od 1941. do 1945. godine. Taj logor, cela Evropa oslobođena, Jasenovac nije oslobođen. E, tad je bilo mesta za Srbe. Tad su srpski funkcioneri mogli u Jasenovac, a danas ne mogu. Dakle, hoću samo vam kažem, za šta se borite? Pa borimo se za istinu. Borimo se za istinu i napravit ćemo im nešto što nisu očekivali od male Srbije. I to će da vide. To će da vide. Ponosan sam na to. Jedan glas kada dobijete, ponosni ste zato što znate da niste sami u svetu. Tako je. Vi ste juče i rekli da imamo partnere i da imamo prijatelje. I da ih treba razlikovati i jasno definisati. Ne možete da kažete da su vam prijatelji oni koji vam komadaju teritoriju i pri tome to nazivaju civilizacijskom vrednošću, pri tome nazivaju to prijateljskim odnosom prema Srbiji. Hvala ti. Mnogo te poštujem, mnogo si jak. Bićeš nam partner u milion stvari. Ali nemoj baš da se družimo. Nemoj baš da nam pričaš o tome da bi nam bio dobar gost na slavi i mi tebi da dolazimo na slavu. Nema baš previše smisla.
Tako da nikome ništa nismo loše rekli, nikome ništa ružno nismo uradili, ali ono što je važno to je da ljudi znaju da napravimo tu razliku i sada ćemo imati više nego dobrih prilika da napravimo razliku između partnera i prijatelja. Nastavit ćemo saradnju sa partnerima, ali znaćemo ko su oni koji zovemo na slavu i kod kojih idemo na slavu. Metaforično govoreći. Da, već od 20. aprila. 20. aprila idete u Njujork, ako se ne varam. Da, danas i sad idemo u Mostar, a u subotu idemo u Njujork. Već 21. imamo neki sastanak, a 22. je sednica Saveta bezbednosti o Kosovu i Metohiji, redovna, sa prvi put vrlo neizbalansiranim i lošim izveštajem UNMIK-a, jer neretko su oni pravili vrlo pristojni i dobri izveštaj, a ovoga puta taj izveštaj uopšte ne odslikava. Da li je i to sve u vezi sa ovima pritiscima koji se istovremeno dešavaju? Pa slušajte, ako mislite da nije sve u vezi sa tim, evo, zamolit ću vas da pogledate današnje novine u regionu. Pretpostavljam da niste imali vremena. Pogledala sam. Gledali ste, ste primetili jednu čudnu stvar. Sarajeva. Da ste videli jednu čudnu stvar kad govorite baš i o Sarajevu, i o Podgorici, i o Beogradu. Teško da ste mogli taj detalj da zapazite. Dakle, suština u tome da su u svim novinama izašli copy-paste, istovetni tekstovi o srpskim rafalima. Dakle, oslobođenje, vijesti, danas, potpuno isto. To vam je ta ista organizacija, negde slični vlasnici, ali uvek dominantan uticaj spolja. O čemu je reč? Srbija krši stabilnost u regionu nabavkom Rafala. Srpski vojni budžet je veći nego svih ostalih zajedno. Aha. A onda se pitate, i važno je da naši gledalci znaju, da nijedan takav tekst nije izašao kada su Hrvati nabavili 12 polovnih Rafala. Hrvati koji su gotovo dvostruko manji od Srbije, dakle. Članica su NATO-a. I niko se nije pitao šta će Hrvati imati Rafali. Niko se nije pitao zbog čega ih nabavljaju. Niko nije rekao da je to kršenje bilo kakve regionalne stabilnosti ili nešto što bi trebalo da loše utiče na region. Ali onog sekunda kada Srbija se ponaša odgovorno i kao jedina vojno-neutralna zemlja želi da pokaže da će da bude tvrd orak za svakoga, jer Srbija nikoga nije napala, samo ste vi napali Srbiju. I iz NATO-a i neki iz regiona. I komadali joj teritoriju. Nikoga mi nismo napali. Ali baš ih briga. Što manje istine, to će više da bude ovakvih floskula, napada. Zato ste mogli da slušate kada ne znaju da mi odgovore. Ukažite mi na činjenice. A zašto na 29-godišnjicu? Što niste čekali 30. godinu? Što niste na 25 godina? Što niste bilo šta? Objasnite mi što se žurite toliko. Zato što svet mora da bude ispitan. Ne, njihov odgovor je, aha, ti Šešeljev potrčko koji si ubijao i snajpera oko Sarajeva, pucao po ovome, po onome. Prvo, lažete. Lažete već 12-13 godina, Bog zna koliko. I baš vas briga što lažete. Nastavit ćete da lažete. Zato što je laž postala sastavni deo vašeg, kako to klinci kažu, oditovanja i svega onoga što predstavljate. Ali niste u stanju da mi odgovorite. Niste u stanju da mi kažete, a šta smo mi to, recimo, loše uradili prema Bošnjacima u poslednjih 12 godina? A ja mogu da vam kažem bezbroj dobrih stvari koje ni Tito nije uradio za njih. A šta ste uradili prema Srbima? A kako da uradite prema Srbima u Bosni i Hercegovini kad niste ni prema Bošnjacima uradili ništa? Dobro i pozitivno. I kada takva pitanja postavite, oni kažu, aha, Šešelj je po tačku. Ok. Snajperom si. Nisam nikad imao snajper u životu. Čak ni u vojsci gde sam bio u nekim specijalnim ešelonima, pešadijskim, nemam pojma kako se to zove, a ešeloni i tako dalje. Slučajno nisam imao snajper. Dakle, nema, ljudi, ali koliko vole da lažu, to je fascinantno. I upravo s tim u vezi, Beograd... Kao i za pušku oko Sarajeva o kojoj govori, je ono stativ od kamere, mislim. I sve vam je tako. I baš ih briga što lažu. Beograd širi ruke pomirenja u regionu i delima. I upravo danas
posle 33 godine, ako se ne varam, avion Air Srbije će poleteti za Mostar. No, to su naši interesi. To su naši interesi, idemo u partnersku zemlju. Ali i politika. Logično, u svemu imate politiku. Da. Dakle, logično, to je nama partnerska zemlja. Idemo u partnersku zemlju, sačekat će nas ljudi iz rukovodstva Bosne i Hercegovine, Mostara. Razgovarat ćemo sa njima. Večeras će biti Plenković, pretpostavljam, na večeri. Razgovarat ćemo sa svima. To su nama partnerske zemlje. I kao da ne postoje svi ovi tekstovi. Nije kao da ne postoje. Upravo sam trebalo da primetite razliku u jeziku. Upravo vam govorim partnerske zemlje. Dakle, postoje partnerske, razlike. Partnerske, neprijateljske, nisam govor... tako. Dobro. U redu, završite. Izvinjavam se. Dakle, naše je da razgovaramo o ekonomiji. To je dobro i za naš narod i deo ljudi koji, pošto će biti veoma jeftine karte, dakle, iz Nevesinja, iz Berkovića, Ljubinja, ali iz Gackog, Bileće, Trebinja, moći će da koristi Mostarski aerodrom i da dolazi do Beograda, da dođe do Beograda i obrnuto, da iz Beograda dođe do Mostara. Ali to otvaranje mosta i ka zapadnoj Hercegovini, ka onom delu koji je pretežno hrvatskim stanovništvom naseljen, tako da za nas važna linija, dobro za razvoj ekonomskih odnosa, partnerskih ekonomskih odnosa Srbije i Bosne i Hercegovine i to je to. Verujem da je važno i za njih. Sigurno. Naravno, zato su i dali subvencije kao što i mi dajemo subvencije. Samo da se vratimo na Savet Evrope. Sutra bi trebalo skupština, parlamentarna skupština. Da, sutra će to proći, ali naša glavna bitka će biti najverovatnije 16. Bilo je priča 11. ali 16. najverovatnije 16. maja, pa ćemo da vidimo. Ukoliko pre toga ne dođe do određenih pomeranja. Oni su sad napravili novi trik i time to želim da upoznam građane. Kažite. Oni su novi trik smislili za to, a to je da će 10. maja, znaju oni, da je moguće 11. ili 16. da kažu da upućuju Ustavnom sudu na ocenu ustavnosti onaj akt koji su Evropljani doneli, ne bi li neki u tome pronašli Leibnicov dovoljan razlog da kažu eto razloga da mi, jer pokrenut je proces oko zajednice srpskih opština, u stvari nije pokrenuto ništa, i da kaže evo to nam je razlog da glasamo za Kosovo u Savetu Evrope. Tako da, to je nešto što će se dešavati. Ono što je važno za ljude, to je da mi nastavimo naš ekonomski razvoj, to je da radimo što više. U februaru su izvanredni brojevi, u martu očekujemo da budu veoma dobri brojevi, da nastavimo da radimo sa svim partnerima, da nastavimo da radimo, naravno, sa svim prijateljima, da razvijamo svoju zemlju, da nastavimo sa industrializacijom, ja ću imati nekoliko važnih i otvaranja fabrika i postavljanje kamena temeljaca, da nastavimo sa ekspom, da nastavimo sa ulaganjem, da nastavimo sa građevinskom industrijom, da nastavimo sa našim infrastrukturnim projektima velikim. Jer ne zaboravite, ja neću da krijem ovo, da platite Rafale, nove Rafale, dobro, novu generaciju, to je veoma skupo, to je izuzetno skupo, mali broj zemalja to sebi i to čitavu eskadrilu da kupite. Novih aparata, to je veoma, veoma skupo, mali broj zemalja to sebi može da priušti, što znači sad ćemo morati malo da se stisnemo, da vodimo računa o svakom dinaru, da brinemo o svemu, ali mi time snažimo svoju zemlju, njenu poziciju u regionu i odvraćamo svakog potencijalnog agresora. Ali u skladu sa tim morat ćemo da radimo još snažnije, još jače, da još više gradimo, da se još više borimo i Srbija će po tom pitanju, uveren sam, imati uspeha. Što se tiče penzija i plata, ljudi ne moraju da brinu, ne samo što je redovno, već ćemo mi, kada dođe vreme, dakle, u narednim mesecima pre kraja godine razmišljati i o daljem povećanju penzije i plata. Brine nas povećanje cena nafte, ali tu ćemo gledati, pošto dolazi redovna akcizna povećanja početkom maja, kako i na koji način da to demfujemo i da to spustimo, da to ljudi ne osete u potpunosti. Tako da idemo uskoro na izbor vlade. Ja verujem da u narednih 10-15 dana bi trebalo vlada da bude izabrana pre majskih praznika i da dočekamo i Vaskršnje praznike, ali da dočekamo i Veliki sabor sa Republikom Srpskom, sa novom vladom. To bi imalo smisla. Jedino sad, možda će i da pomeri za neki dan iza. Ne zavisi od mene, ali to je ono što bih ja voleo
u svakom slučaju i mislim da bi to bilo važno. Nadam se da poslanici neće da se ljute ako budu morali da rade za prvomajske praznike, pošto ja vidim da je taj odlazak na holiday najvažniji. Ali obratite pažnju na jednu stvar, kada sam govorio o ovoj sprezi dela Beograda, Sarajeva, Podgorice, Zagreba, uvek. Jeste li čuli šta o, recimo, rezoluciji u Srebrenici misli neki opozicioni politički krugovi? Jeste čuli? Ne. Pa to je glavna tema već danima. U kom smislu? Pa jedino se time bavimo, to je glavna tema za sve u regionu, svuda osim za njih. Ja sam razumeo, ok, Vučić je ubica, kriminalac, potrčko, bolesnik, ludak, peder, sve sam. Samo vas ne čuk šta mislite o Srebrenici. Što vam objasnim u čemu je razlika. Razlika je u tome što imaju politiku za narod, ćuti da nas ne čuju, da smo za rezoluciju o Srebrenici, a strancima, joj, strašno, one su, zamislite, protiv te rezolucije. E zato ljudi neće takvu politiku. Ljudi hoće političare koji imaju srce, koji imaju dušu, ali koji imaju hrabrosti da se isprse i da štite interese svoje zemlje, a ne da budu manji od makovog zrna na kanabetu u nekoj ambasadi i da nemaju nikakvu politiku, da nemaju nikakav plan, nikakav program, da im je jedini plan Vučić je najgori zlikovac na svetu. Nemam ništa protiv toga, ali zato sam ponosan na činjenicu što Srbiju predstavljaju neki drugi ljudi koji imaju i politiku, i plan, i program. I ljudi koji će da se bore za svoju zemlju, bez obzira na cenu koju će lično morati da plate i bez obzira na visinu i stepen pritiska kojima će da budu izloženi. I zato sam siguran da ljudi u Srbiji su ponosni na svoju trobojku, na svoju zemlju, jer naša zastava i naša zemlja veoma brzo postaće simbol otpora i simbol slobode širom sveta. Širom sveta. Šta? Videćete po brojevima o kojima vam govorim kolika snaga otpora će biti naše zemlje. Naravno, izgubit ćemo, ali silina našeg otpora bit će toliko velika da će se i silnici i nasilnici tom otporu iznenaditi. Vi ste i rekli da želite da dokažete da Srbi nisu najgori narod na svetu, pre svega i da nismo genocidan. Ne, oni bi rekli, nismo mi to ni rekli, ne odnosi se to na narode. Ali ne odnosi se baš ni na pojedince, jer znate, ne piše ime ni jednog pojedinca, ne piše ništa. Da, oni kažu ne okrivljuje se Srbija. Ne, ne, pa to je civilizacijska vrednost. A tako ne, verujem da će sa oduševljenjem prihvatiti rezoluciju o genocidu na teritoriji Republike Srbije tokom Drugog svetskog rata. Nikoga ne okrivljujemo. Ili na teritoriji bivše Jugoslavije. Pa ko je sad u Jasenovcu počinio? Nikoga mi ne okrivljujemo. Ko je bacao ljude u Golubnjaču? Pa koga bismo mi okrivljavali? Zbog čega bismo mi to radili? Pa neće valjda takve civilizacijske vrednosti da ukidaju svetu, da se ne izjasne ljudi po tom pitanju. Nemoguće, ne verujem da je to moguće. Ali će imati prilike da se izjašnjavaju. Mnogo prilika će imati da se izjašnjavaju o različitim stvarima. Kao i o tome, recimo, kako će da nas pobede za nestalnu članicu Saveta bezbednosti. To će bude najzanimljivija trka. A imaju, to klinci peve na stadionu, bit će tesno, bit će 0-3. A eto, otprilike dobit ćemo, to nije tri puta više, moraju da daju jedan gol da bi bilo tri puta više, ali bit će trostruka razlika za nas u odnosu na NATO zemlje iz regiona. Tako da polako, oni žele da pokažu da je Srbija krpa koju mogu da gaze svaki put kada pomisle, a mi ćemo da im pokažemo da mi nismo krpa. Da smo mi zemlja ponosnog i dostojanstvenog naroda koji će da se bori. Ali naroda koji, osim što štiti svoje pretke i svoju prošlost i svoju zastavu, svoje ime i prezime, mi smo ljudi koji gledamo u budućnost. I zato se bavimo ekonomijom, zato se bavimo razvojem naše zemlje, najvažnijim projektima, zato u Expo da radimo, da ulažemo što je moguće više. Sve projekte ću da obiđem, ne u Beogradu, nego po Srbiji, koje gradimo u ovom trenutku, da ljudi to mogu da vide i danju i noću. Radimo u tri smene na izgradnji pruge do Subotice. Sada radimo mnogo više i prema Dimitrovgradu. Uskoro kreću radovi na Beograd, Niš, dakle, Đune, Stalać. Mnogo toga kreće. Tako da Srbija ide napred, borit ćemo se i bez straha
jer su nas dotarali dotle i doveli do ugla u kojem nemamo šta da radimo već sa sve četiri noge da se branimo. Branit ćemo sebe, ali branit ćemo i slobodarski svet. I na njihovu žalost bit ćemo mnogo uspešniji nego što misle. Šta će biti novo u vladi Srbije? To morate da pitate mandatara. Verujem da će biti novih ministara, bit će neki koji su bili tu, bit će novih raspodela, ali verujem da će biti jedna dodatna i nova energija. Ja sam zadovoljan radom prethodne vlade, mnogo toga je dobrog učinjeno, ali uvek je neka promjena i nešto nove krvi dobro za novu energiju i verujem da će toga biti. Očekujete da ostane naravno isti politički kurs? Mislite slobodarski? Kako vi kažete? A kako vi kažete? Kako vi to nazivate? To znači zaštita vitalnih nacionalnih i državnih interesa, da se zemlja nalazi na evropskom putu, ali da se ne odriče svojih tradicionalnih prijatelja. Tako je. Je li to slobodarski kurs? Ja mislim, jedini mogući. Da, siguran sam da će nova vlada ostati na slobodarskom kursu. I kursu Srbije. Da. Geopolitička slika sveta u ovom trenutku, vidimo šta se dešava na Bliskom istoku. Jedan korak može li zapaliti celu planetu? Pa dobro, zapaljena cela planeta, samo svi gledaju da se plamen baš u njihovom dvorištu pomalo smanji, a dobro je dok se to dešava negde drugo, tako oni misle. Da. Tako da, dugoročno ja ne vidim da rešenje postoji, jer se stvari menjaju, neki se odupiru tim promenama. Postoje, naravno, brojna kršenja međunarodnih akata, samo što su neki bili vrlo precizni pri određivanju i pokazivanju na one koji su povelju Ujedinjenih nacija sada prekršili, a nisu baš mnogo marili za činjenicu što su to prekršili kada su oni to činili nama, ali šta da radite, ta vrsta licemerija igra međunarodne politike, ko je jači, tlači i to je to. To vam je osnovni princip međunarodne politike, tako da se mi manemo svih njihovih priča o međunarodnom pravu. Mi mali moramo da se držimo međunarodnog prava jer nam je to jedino za šta možemo da se uhvatimo, a ovi veliki oni će da se tuku i da se tuku i tući će se sve jače i bit će sve gore. Dakle, neće, kao što sam rekao juče, smirit će se ovo sad i bit će sad mirnije nekoliko dana, nedelja, ali u narednim mesecima ja očekujem za 3 ili 4 meseca da bude najteža situacija u svetu posle Drugog svetskog rata do danas. Pratimo šta se dešava. Hvala. Hvala što ste bili gost RTS-a. Aneta, izvoli. Hvala Ivana, hvala predsedniku.